13, eu buzem, puťas. Ajde, Roberte, sedi, neka motoristička pričuva. Ništa, ide vodilo u stanicu. Idemo da ispitam, da ispitam. Pečet smo za 5-2-0. Stane kapsi! Tiše tamo! 5-2-0. Ajde. Vi mene siluje! Poštovanje, kako ste? Evo, dobro je, evo ovaj Kinez, nešto se buni. Imaš pravo da se branj šutio, sve što kažeš može biti upotrebljeno pro tebe na sudu, tako da. Tiše, znači ne deri se. Tišinčuga. To je to. Šta je, to sam si? Nisko nije priveden, naravno nije da prodižili. Juzo mi je spali, sve sam papili. Ne deri se. Neću da prestanem da se dele, ne mogu da se odmolim 2 minuta da me ne hapsite. Svaki dan vas bre gledam, muka mi vise od vas. Muka mi vise od vas. Svaki dan vas gledam. Svaki dan me privodite. Ko da sam najgoli kriminalac. Jednom sam ispucao čoveka. I odlezo sam zato. I ja sam završio s vama. Se vidiš kada će potavljati. Koja budala jebi. Jesi re...